Viktor ovde? Koji Viktor? Hoćeš da se vidimo? E, počinje mi proba. Čujemo se, ćao! E, okani me se, uštoglje na Štreberčino, vidi na šta liči. Mogu to vere? Ona meni zatvara vrata ispred nosa. Te ispred nosa. Pa zna li ona ko sam ja? Viktori, zorimo, razumeš? Sve ćeš napriš čudo. Pa znala sam. Otkačila te. Pa normalno, kad si ti čaknut. Napravit ću sebi nešto senzacionalno. Napravit ću savršenu devojku. Novo telo, zgodno, hoću zmesta, da li me čuješ? Zmesta, hoću novo telo, hoću telo, hoću telo.